bin aber auch gut Fußballfahrer, weißt du? Nicht Fuß. So. Hey, Event. Nije skroz, ali ono, dobro je temelje. Se na granici Hrvatske i Srbije na rijeci Dunava. Ne daj Bože da je ovo granica od Hrvatske i Srbije. Ne, ne, šala, šala, cipne. Ha, posebno. Plival ga plival. Eto, bit će vode. Imamo na izvoz. Struje eto. Neće da nestane. Imamo, znamo šta ćemo izvoziti. I mi ćemo biti šejici. Da li ovo mi do 3 dana kad meni plutaju? Samo da. Ovo je surfanje. Dobre. Reci svoj. A možeš snimamo kako možeš. Neka, prođemo.